gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se i više ništa nije isto, baš kao roller coaster. Jer Popir svi snove ostvaruju, kao Popir svi nađi magiju. Nađi svoj budosna, bez brige budi i uvek znaj. Prežite magične, ja ću ti biti prijatelj. Jer Popir svi snove ostvaruju. Ludo vreme! Ne znam za vas, devojke, ali ja jedva čekam da vidim mesto gde Vila Sherry pravi zabavu. Pozivnica je tako sjajna. Prijatelji, izađite iz letarke i dođite na super mega zabavu godine, Sherrynu zabavu za odabrane. Vidimo se u Vili Orleande. Lepo, a? I baš moderno. Ali iznad svega raskošno, Loket. Veoma, veoma raskošno. Sherry, ha? Podsjeća me na nekoga. Dobro jutro, dobrodošli. Molim vas uđite. Ne osjećajte se kao kod kuće. Ja sam Lulu, lična asistentkinja Madame Sherry. Tvoja traka za kosu. Ode. Hej, to je bila moja najstarija traka. Voleo sam je. Bila je stara i sasvim demode. U Vili Orleander nema mesta lošem ukusu. Madame je veoma osetljiva na takve stvarčice, a mi ne želimo da je nerviramo, zar ne? Madame, sve je spremno za vas. Građani Piksvila, pozdravite jedinstvenu Sherry! Kako divno, već me obožavaju. Vrlo ljubazno od vas što ste došli, ali još ljubaznije to što sam vas ja pozvala. Vidim da niste baš sasvim doterani, ali ako se ugledate na mene... napredovat ćete vremenom. Lulu, spusti me s mesta! Veoma čudno. Nisu najavili nikakvo nevreme za danas. Mogu li? Hej! Izvoli. Moj spasilac, tako sam bila bespomoćna, ali ti si me spasio. Lulu, zahvali mu se. Zdravo, izvini, da li se nas dve znamo? Grešiš, draga moja. Mora da si me pomešala sa nekim. Nikad ranije te nisam srela. Dođi da jedeš. Poslužite se svi. Madam, dozvolite, ja sam gospodin Grind, menadžer Pixiville banke, najsigurnijeg mesta za vašu ušteđevinu. Drago mi je. Oprostite, moje ime je Čata. Ja sam iz Pixville hronike. Intervju. Da, ali vratimo se mi računu koji biste možda želeli da otvorite. Tvoja sam. Danas u Čatinoj pričaonici na našu veliku radost gostuje Sherry. Prelepa, bogata, slavna. Ljudi kažu, novac ne može kupiti sreću. Je li to istina? Istina je. Postoji i druge važne stvari u mom životu. Da li je jedna od njih možda ljubav? Da nisi nikada izgovorila tu reč pred madam. Zašto? Šta je loše u reči ljubav? Ovo je... Iznenadna kiša, vetar, led, sneg i grad. Da! Izgleda kao da je vreme poludelo. Izvoli. Mislim da znam čija je to greška bila. Verujem da će vreme sutra biti predivno, tako da sam organizovala piknik i svi ste pozvani. Pogodite ko će da ide sa nama. Naša nova prijateljica Sherry. Ona nije naša prijateljica, ona je neprijatni obraz.
ugrožena? Možda, ali ja moram da dovršim intervju sa njom i mislim da je piknik sjajna prilika da je bolje upoznamo. Možda će to da objasni čudne vremenske prilike. Društvo, vi samo treba da budete ljubazni i ponesete puno sendviča, ne mogu sve sama. Juhu! Bravo! Ćao! Wow! Predivan dan za piknik, zar nije? Možda ste gladni, jedničci. Hvala nebesima da sam bala nešto hrane, jer ovdje nema ničega za jelo. Bilo je do malo pre... Bolje da je ne naljutite i najvažnije, nikada ne pominjete ljubav. Možeš se da ideš, Lulu, bit ću dobro. Sad sam sa prijateljima. Tako je divno biti ovdje. Vaša topla dobrodošlica je tako dirljiva. Pa, ti si naša nova komšinica, proslavljamo tvoj dolazak. Jesi li prvi put u Piksvilu? O, da. Došla sam jer želim jednostavan život. Umorila sam se putujući po svetu. Podsjeća me na nekoga koga poznajem. Vidi kuca. Hoćeš jedan griz, maleni? Ne, hrani ga! To je skranki! Nećemo ga se otaresiti nikada! Ne govori mi šta da radim. Zapravo ti govorim šta ne smeš da radiš. Hajdemo na neko mirnije mesto. Pa, gde smo stali? Pričaj nam malo o sebi. Veoma si bogata. Kojim poslom se baviš? Ne radim ništa. Nemam vremena za posao. Zauzeta sam trošenjem para. Stvarno me podsjeća na nekoga. I mene! Između ostalog i na bubuljicu od prošle nedelje. Vidite me kao prelepu, bogatu, nedostišnu devojku, ali ja volim prirodu. Volim luksus, ali također mogu da cijenim i najobičniji sendvič. Au! Ti grozne napasti! Vidiš da si uradio moje haljini frizuri! Vidite, vreme se menja. Bolje da se sklonimo odavde. Hajde, idemo. Hajde, Sherry! Vreme je tako čudno ovih dana. Čas je sunčano, čas jaka kiša i grmljavina. Eno ga ne skranki!